Sad mali ovaj prolazi pored Vuka i kaže Vuk, Filipe, da te pitam, da li igraš Brawl Stars? Če da sam jednu lekciju, ne znam koliko imamo vremena, jako je lep primjer, a sad preskačemo od 1. do 7. razreda ili 6. Radili su hemiju. I učiteljica zove Vuka. Vuk je doktorirao hemiju, najbolji predavač naš, i Vuk ide u školu. I kaže, radimo periodni sistem. Kaže Vuk, dobro, spremit ću da liči na igru. Znači, iako imamo oštećenu decu, smetnje u razvoju, nema fokus, ne može da uči, neće da uči. 4 učenika sede u učionici, ništa ne rade. Kaže nastavnica, njih ne direte, ako ih nešto opomenete, izađu napolje. Kaže Vuk, nema problema, ulazi u učionicu. On se predstavlja, danas ćemo malo da se igramo, nećemo učiti klasično, sad fokus je tu. Ali ona 4 su na telefonu, nešto igraju. Vuk ih ne dira, kreće. Ajde da vidimo sad tu nešto iz našeg programa sakrivanje reči, koji element ima broj u svom nazivu. Oni kažu H2, kaže Vuk, to je molekula. Već šta je molekula, šta je element? Kaže, on je natrijum. Bravo, dobili ste bod. Je sad to kao neki bodovi. Do prozora, u sredini, do zidi. Oni se javljaju se, sakupljaju bodove, to je njima interesantno. Pazite, 7. razred. Ona 4 igraju nešto. Onda Vuk dalje pita. Nešto iz hemije. Uglavnom, ona 4 posle 2 minute, daj mi 5, nešto se raduje i Vuk shvati, pa oni igraju Brawl Stars. Zašto? Mi inače tako radimo, mi istražujemo šta deca rade, koje telefone imaju, koje programe koriste, koje igrice igraju i vidimo najpopularnija Brawl Stars. Moj tim odmah instalira tu igru da vide šta je to. Znači, svi su instalirali iz mog tima da vide, da priđu deci kroz njihove interesovanja. I od one 4, 3 dižu ruke, sad si oni igraju, postavljaju odgovari ideje, a jedan mali kaže, gura ih i kaže, idem ja u dvorište. Ustaje i izlazi polako, mislite da će ovdje krenu za njim. Ne, oni se javljaju. I sad mali ovaj prolazi pored Vuka i kaže Vuk, Filipe, da te pitam, da li igraš Brawl Stars? Vi igrate Brawl Stars? Kaže Vuk, da, danas sam, ne znam, otključio Penny, dobio 12 trofeja, mislim, ja to ne igram, možda sam pogrešio. I Filip, sad ti Vuk tu igre, piti šta sad? Pa ništa, Filipe. Sad Vuk nastavlja i kaže, koji brawler ima u svom nazivu glavni grad Evrope?